Danas ću vam pokazati kako da zajedno napravimo jedan zdrav čokoladni puding koji je jednostavan, brz i pun hranjivih sastojaka. I naravno, hajde da isprobamo moj novi mikser. Prvo ću staviti slanuta kao osnovu jer je bogat proteinima i odličan je za izgradnju mišića. Zatim dodajem čeja sjemenke koje su pune vlakana i naravno pomažu održavanju probave. Onda naravno stavite 2 kašike kakao u prahu zbog vitamina i minerala. Ja sam dodala i mljeveni američki orah jer je pun zdravih masti i jako je ukusan. Nemojte izostaviti hurmu jer ona će dati slatkoću ovome pudingu. Na kraju sam dodala obično mlijeko i naravno onda da bi dobili ovu kremastu masu morate ovo sve da izmiksate. Na kraju sam dodala 1 orah. U stvari stavit ću 2 od viška, glava ne boli. I to je to, jako ukusno i zdravo. Ćao!